Ua portir! Ua penuri! Kriga, bre! Evo što lagama, bre! Ua Barsa! Oho, Beko! Barsa! Puta Barsa! GSP na golu, idemo! Ajde, publika! Ide Brčanik, tako je tu. Dobro, bre, samo ti uživaj, bre. Ua, Španija! Ua, Beko! E, prošlo mi je uđe na zdravlje. I u 9 sekundi, e! Cigane, lakše bre, alo, ej! Alo, bre, izlazi napolje, alo, alo, to. Alo, Barcelona, izlazi napolje. Ajde, ej! Ajde, bre! Nešto, daj go, koji hebe, nešto! Ali, Buga na mestu, ej! Aha, kurac moj, ej! Šta je ovo, brate? Vidi ga, e! Gile, kaži ja što je. E, teren je obeležen. Bugo udri, strana Valjevo, e! I neko je uvatio banderu, gotovo. Ajde, još 7 sekundi, udri! Opa! Kraj, kraj, kraj!
Portir bezobrazno, portir. E imaš ovog. E imaš ovog španca, boli ga ku đoka, e. Ovo 8. mart 11. kuku lele, ima i bivših, e. A i cigare, ti najbolje forme, ko džoko je. Kaži mu, Bugo! E, moj Niđo! Ali iskusni Buga, e! Bravo, Bugo! Sad malo publika, za razvornodu, e! Majke, stojke, malo i publike, za razvornodu! Neće ni dosta deca. Neće ni dosta deca. E, ali ima Danču, ono, jesi vidio? Ajmo! Pa nećeš tu bedim, jao! Guillermo! Bravo, Guillermo! Ko je bre Barsa? Beko, Beko! Još 2 minuta! Bravo, bravo! Buga je glavni. E, kamerman, sačuvaj film za Jusu posle. E, bit će za Jusu, brate! Za Jusu ima dve kamere, e! Kole, ne zemaj! Jebi ga onaj Gila, tog ovo nisam snimio. Ej, je, pa kako nisi Gila to? Nisam teo namerno. Nešto u meni je udrećno sam. Bravo, sjajno! Ajmo, ajmo, ajmo! Neće portir da loptu, pa to ti je! Soska tamo za malo da udari lopću. O, stigo gosti Steva, e! Opa, nerešeno, 6-0. Dobar dan, gosti Stevo! Kako si? Evo, dobro. Pa već ćemo da idemo na pivo kad uđe družac. I da ga ima piva kad uđemo u što se.
Ajde, ajde, daj loptu, požuri. Pa ja svaki dan pijem. Daj loptu, ajde. Malo pivo, daj. Bez šest neću pričam, Bugo, s tobom, e. Normalno, brate, tek smo počeli, e. Opa, vidi ga šta radi Borja, ne. Bravo, Bugo! Ja ste se podijelili? Može, kreći! E, Čelavi najspremniji ovde, evo, ne važi, e. Samo raširi, Juso. Ajmo, Juso, ajmo, Juso, onda tvoje, Juso. Samo nemoj jako, e. Jusa, nemoj lažeš, Jusa. Čekamilija! Čekamilija! A vi? Kad Čekamilija malo pio što... Ko da ti slikaš, pa ne. To ste vi, ja sam došao kasnije. Sam dete bio, evo što. Jesam kasnije igrao s vama. To je vaša ekipa, šta imam s vama da se... Ali tu je Jusa, e! Jusa i Čela, pa nemoj ti za iste dresove, jebe vas nešto, e! Nemoj da me brukaš, Juso! Jao, iz rada broj 5, e! Beži stojke. Nemoj da me brukaš, Juso, jedini si iz petice, jebote! Beži bre cigane bre, alo, jesi igrao? Daj usi loptu, e! Bato, što tražiš mrave dole? Bono, nemaš ekipu, Bono. O, 100 evra ide po minutu, pa da ga snima me. Pa ne snima ja džabe. Vizija! E, ako ti gleda ko, neće niko, e! Sve, po desi! Evo jako, evo! Ono, po desi, neće ono to da... Ama! Pa sredinu, sredinu! Uzmi ga, kod da... Ne, nije fao, ne fao! Nemoj čovek, nemoj tebi s nogama, polako! Kad je sljedeća godina, evo! To, Juso! Ne daj gi! Evo Vojiću, tako ja! Evo, baš tu je, treba. Da si ja snimam, da ja volim sebe malo vidim, da sam ja tu. Da. Kamerman, kamerman. Kamerman, e.
I ovo ovako nije utakmica zanimljiva, je. Ajmo, majstore! E, znaš, utakmica jako nije zanimljiva. A pomoćnik kamermana? A da, pomoćnik. Pa normalno, pa jebi ga, pa. Znaš. I sad će Kovinjalo od... Opa! Jusa strela Valjevo, je! Ajmo, ajmo, je! Stisti, bre! Ono, babuš. Jeste jebao živo svoj. Zin, a? Pa da, bre, babuš, pitan ga. Nisam ga vidio. Nećete kad može. Ne može. Ne može. Ama ne može, bre. No, bre, ova utakmica nije zanimljiva, je. Snimam samo ovog brata Bonof, ove druge mi nisu zanimljivi, je. Kale, kaži nešto, brate. Umro sam. A ovoj dečko što neće se javi, je. Udri ga loptom, udri ga loptom, je. A? Da, ne znam. Neće dečko se javi, koga jebe, je. Brate. Trenutno je leto navijač na, na tribine, e. Alo, milicija! Gde je obezbeđenje ovde, evo? Gde je obezbeđenje, evo? Ima ga, hapse ga, poslu da Ma tvoja ekipa otišla u aute. Udri ga, udri ga, bo! Neka! Ale, kaže neka, čoveče, osta sam. Uop, ko to pije vodu tamo, e? Ančo, sram te bilo, e? A ti, dečko, samo tako, dobro, dobro. Sve si prošao, brate, bole te džoka, e? E, vi svima se zdraviš, a dobro, brate, ne veze. Dobro. Dobro. Super, ti? Evo, brate, šta imamo da stivamo ove? Čekaj, završimo ovih dva minuta. Ništa, brate, ti? Volite ove... Ti započni tu gde smo mi stali. Pre 25 godina je bilo ovako. E, a nisi došao na slikanje, e! Znaš, nisi došao na vreme na slikanje, e! Slušaj, slika ponovo, nije bio Peca i babuš, nisu bili, mora ponovo, e! Sunce ti, izvini. Nema veze. Stoju se, stoju se, to se! Opa! E, snimio sam ovo, e! Ali samo što sam probio... Mato, snimio sam ovo, e! Jao, i kako ću da naplatim snimanje, e! Pa džabe Kovinjalo ovde da radi ceo dan, e! Bole me džoka, e! E, pa ćelavi nismo, to mi, brate, džabe to... Kale, idi to reši, Kale! Jedan potez, e! Alo, igrate bre vi? A ima pauza, da, to je sad po UEFA-inom standardu, e. Ima dva minuta po UEFA-inom, e. Pa jebe ga. Tehnika, e. Kako se ima to? Tehnika. Možu kale, tehnika. UEFA je rekla da ima pet minuta pauze, e.
Opa, opa! Ajde, polako, polako. Sad treba se digne, e! To je Beno! To je zajebano u pičku maternu, je za to. To je uvek problem. Ima 8 sekundi, još minut produžetka zbog vode, e! Imaš bar malo kondicu. Iz... Ajmo, zadnji minut, e! Svi u napad, Jusom! Strela Valjevo, e! Ajmo, raketa Užice! Još jedna! Prelomi utakmicu! Ništa! E, pa, te! Kad bi onom mom bratu tako lako dali go, to bi bilo dobro, ali teško, e! Opa! Evo ga, ušla! A za malo! Aj penali, e! Doktor. Sve mogu da ti smirim, e. Gde, brate, si? Pa ima Kale! Kale, ako da, gotovo! Kale, majstor, deli je tehniku. Ovo je bila izolirka. Bila je isto, da. I grb je pomerio. Nemoj, evo, evo! Evo, evo, evo! Evo, evo, evo! Ne, tad sam skuro klupio. On nije teo to! Tad sam pogađao. Teo klupu da da go, sad se zajebo! E, sad! Ko da go? Ko da go? Govno je! Beži u sobre, beži u sobre! On se oladio! Pa kako ti ti oladio, jebote! Pa idi, on se oladio! Bugo!